Ne ovde. Nemoj pred kamerama kad, to da radim. Ne, kad odem. Znaš šta je problem kod tebe? Što ti imaš sličnu situaciju kao ja. Pogrešno nekad protumačeš ljudi i pogrešno ljudima daješ više na značaju. Pa molio me, molim te, žikulice. Da, na primjer, kad sam te ja molio za 100 dinara, nemaš. A znaš da bi ti ja vratio, na primjer. Ali ja sam ne oljutim na tebe. Daj, imaš potpuno pravo. Eto, na primjer. Što sam mu dao? Dala molio sam. Me, kaže, sam bio pijan, kažem, daj, kockao si se. Pa ne mora da vrati, evo jako. Onda sam mu predložio i po 200, predložila i po 200, neće da vrati. Pa ne mora. Nisu moje pare, evo, imaš pare, baš mu boli dupa. Imaću za frizuru, imaću za noge. Ali neću moći da mi se, nokti mi, da mi srede fino noge i frizuru. Ovaj, ne mogu, oni mene ne mogu negirati, ne mogu mene publika. Ma ja ne mogu ni da izađem, vidjet ćeš koliko ne, će publika. Ne, neću ti izaći, ali... Ne, mene će publika. Moraš, evo ću ti kažem najiskren. Ja, najiskrenije ja. Ko kaži. Kako umeš i znaš? Da. Vrati se. Veoma staru žižu, u svoj kolosek. Da. E, dva put si upozorena. I upozoravat će te sve dok treba do zadnjeg dana. Ovde. Da. Da budeš ono što jesi jer... Da. Jer si ove, jer znaju ko si. Da. Ti nisi žiža, ova. Da. Evo pismo. Te mi nešto malo. Nije nego pauza. Evo ti, ja ću žgutelj popi sve. Papi. Papi čulo. Čači, rača. Ah, ma pibra, ne znam. Dobro, brzo će posla prođe. Do koga do tri, jel? Zve si brzo prođe. Daj ovo da stavim. Jel posluš sad prođe. Da mi se... E, dođi s vodom, sad ne pole šuki da mogu da jedem. Papi. Što ne uzmeš tamo? A, što? Kož na pavu, pa ne cao. Jo, kako me leđa bole. Aha. Možda neko pati da mi izgledi. Nešto da sednemo. Jo, ne smemo da pričamo. Slobodno ovo nekog hoćeš. Posle svi... Smijem? Pa sklonite se, mi tu smijemo da sedimo. Mi što da li da mi sedimo? Dve od jednog, jedna nosa, jedna na usta. Mi smo da pričamo sa bliže. A zboru smijemo. Marko, ponesi hranu. Sad ću dolazi ovde na travu, da li mogu? Šta je? Ja ću. Da li mogu Marko, na travu, da li ne malo na travu? Ne, ponesi. Joj, da, ja vidim. Gomit se zgazi. Ovo je, brate, daš koji filip. Pa tu sam je okrčilo to ovo. Znaš šta? Da vidim da ti nije oko telo stalo. Pa nije, bre, znam. Imamo 15 minuta, evo, pauza. Žikulice, ko zna kome si prodala? Šta? Svesni da je 15 minuta, ova pauza. Ja. Da. Čekaj, koliko sad ima sat? Znači, mi postoje pauza, imamo još sat vremena. Koliko dobar osjeća, da ne ovo. Tu je Žiže pišala, pa samo vi lepi. Znači, Janjuš, opet da napravim ovaj bagat. Tu je Žiža pišala. Janjuš, ne, neće biti dobro. Milane, vidiš Sanju negde da sedi tu. Aaaa! Jel vidiš? A-a. Ne, ozbiljno. A vidiš ti Kija? Ne. Nije tu Teodora i nije. Ja kako zaleđa. Baš je vrh. Čuti, bre. Čuti. Baš je vrh ovde ležati. Evo, Kija, je kurem ti se. Baš je vrh, a? Tu Žiža pišala, boli to. Pa čuti! Čuti, ja duže, ja duže. Žiža piša samo na betonu, onaj gradska. Šta ti to gadljivo? Žiža gradska riba, ona samo na tombe. Idemo, tombe! Sam ja pišala u Slasnića bana, kao i za kola od ugara. Hvala mi mene, druže. Jako drame, nađeću sam u snijegu kakila. Iz lokala, da. Iz egala. Pa, bre, jebote, i ono kao neće niko da me vidi, samo iđu s druge strane, pap, pazove. Jel smo se sreli ja i ti jednom u egalu? Ne. Ja bih još nekad vjeru garišta. Šta je egal? Ništa. Ja... Isprljala sam se. Ja, da Bog, da ako nisam legla u govno, ubite mi. Pa, nešto mokre ispod dupe, to ćeš da Žiži napišat će. Govno 100%. Tanjice, jel hoće da ti piješ kao? A? Čekaj, nekaj me veze, sad ću ja doći. Sad ću ja doći.
Bila na stolici. A juče kad sam glasao za Žilu da ide u fabriku. Ja sam za malo šloger udario. Počela skače tamo. Ne mogu ja, ja sam u penziji. Ja ću dve sam. Ušto mi se prebira pasulj. Ništa prije. Ušto mi se pasulj prebira. A se dera. Evo bolo, eto šako. Ma to je lako devetina. E, pa šta misliš da sedim u ležim u mokram? Popiše. E, ne, lupa. Ne, znate mi da ja ne možda se navikam na facu do ovog džela. E, ne, lupa, žiža, ovo si da. Oću ja da. Znate, nemoj da se navikavaš. Ozmino. Nemoj se ni navikavaš. Miljane, ti Miljane, brate. Milane, Milane, ti možda se navikam. Vidi ga, iću glavu. Sad će Jovan ko glavica kupusa u nedelju. Saška i Jelena su... Mada ako Zorana... ...ovoj sobici, znači, kako su jadne da je to... Toliko je fake da mi je sramota, transfer blama ima. Ko što? Saška i Jelena u ovoj kućici i ovoj... Što ne gore, Saška zna da je fake, a ova ne zna. E, Milane, reci mi, ja ne mogu da se naviknem na facu od ovog Jovana. Svaki put kad ga pogledam, mislim da je neki... Ma, styling, Matuš. Novi, ok. A? Šta stavim? Ja kažem, Matur, da si ne navikava na njega, sad će on gledati u kog gleda. Ne mogu da ga svaki put kada pogledam kao da je novi. Neće on ić. Ko? Novi, brate. Ljudi, znate... Dobar je momak. Ja razmišljam da se čak ne istuširam, nego da legnem. Ja ću to dobrojim. Isto. Da se tušira u 16. Da se noć ja sušira u 15. Slušajte ovo. Ima jedan... Sve u 16. Ima jedan Mile vampir, on ispred Ana. Ovo je počuo ko Miki. Kudinzi! On ispred splavova svira harmonikom. Čeka, ima dva sina i to. I mene je stvarno od oko 4 ujutru odu. Ja ga pozovem tipu 4 ujutru. Gde si? Evo me, kaže on kod porta. Rekao, pali kolo, zovem ja njegovu. Dobro jutro. O, dobro jutro. Vidio šta? Ja rekao, ti radiš vam. To je bila glavna tema. Ti radiš. Ti radiš. Drug, 30 godina je to pisalo u tome. Pa tako. Širi se ljubav, širi se ljubav ovde. Ćao, gde si ti? Vidi, vidi, Zoran. A kako da znaš da li je top ili nije? Zoran se nam je nešto procetala. Zorana nam je nešto procetala. Širi se ljubav. Ej, da mogu na prvi. Jovane. Treba da prođe vrijeme. Jovane, što se tu dešava? Aj, ti si muško. Možete brati se svakim poljubiti, ali ne možete kreći. Ti ćeš meni pre da kažeš. Nema veze, jebeš čaše. Ništa prije. Ja, šta sam ja vidio? Jeste, jeste, da ja nisam vidio. Ja, pazi, celu... Ja sam tamo bila. I nisam spavala do jutru. A to zove, nisam spavala, ja ne samo pričam. Znači, znači, nisam spavala, znaš dok kada. Opa, ovde. Kuče ti. To je svađa. To se, to će biti sve. Noćas, noćas. Opet ću noćas sanjati. Šta noćas? Noćas, ja čujem. Ja tamo šetam, tamo, vamo. Vrate, nisam mogla da spavam. Ništa, kad vas dvoje. Gde, ne znam. Tresla se gora! Vidi kakvi su, sijaju im oči, pogledaj kakvi su zadovoljni. A zadovoljni, a vidi ona prolepšala si, stinula si, skroz si. Pogledaj je. A i lep ste par. Preslatki. Udari Jovana kako ti nešto nije povoli. Ustani samo da vidim. A lep ste par, majke mi. Divan ste par. A vidi Jovan. Bravo. Bravo. Divan par. Već pogledao. Ono kao da je već pogledao. A vidi, a pogledaj. Kakav ta. Ja sam uvijek nasmeo. Nije ono. Oči mu se smeju. Ne samo niš kao. Kriješ se baš. Ali ona. Ali ona. Brate,
Jovane, reaguj. Šta reaguj? Šta reaguj? Objasni situaciju. Nešto lepo. Ljubav je nešto najljepše. Ljubav treba da se širi, da se... Messengeru. Da se... Jeli. To moraš raditi da ti imaš da pozitivna energija. Pa jesno, šta? Mladi ste. Mladi ste. Lepi ste, šta? Nikola. Vidi, vidi šta? Nikola. Šta kao? Ko neka? Dobre, jeste mladi. Pa to jeste. Kad ćete ako nećete sad? Šta? O čemu ti priča? Molim, molim, vidiš ti, molim, molim, meni, ti lepo rekla. Meni ne možda promakne ništa. Danas ti povod. Ništa. Ne laži, bre. Zatice. Meni ne možda promakne ništa. Dala si povoda. Ništa. Idem da kuvam kavu. Srećno vam bilo. Srećno vam bilo Jovana i Zorana. Jovana i Zorana. Ajde, prećutite malo, da ste vi normalni. To je bivši dečko. Kakav bivši dečko? A prestanite, bre. Ja ću. Znaš kako ona je iskrena, da besvijesni si iskrena, čovječ. Kad si me da rekla prvi dan, pripuj, pa što ako si vrate, ono. Čekaj, ja sam pred tri nedelje mogao da veruješ da ću dopustiti Zoni da nosi tvoje patike i da će da se zaljubimo u batak. Da, slušaj ovo. Teodora i ja menjamo stvari i sad nemam pojma jednu večer. Ne znam ja ovo kako se zove. Nešto ja uzela nje i kao Anđelo kao, a mi u ratu najgore. I dolazim kao... Ti nije sramota. Beži breme. Ti nije sramota da uzmaš stvari posle svega onog što si rekao. Kaže ona, što ćeš Anđelo? Koje skloni mi se? A šta si kad ti napušila to večer? Da, brate, rekao ti je moguće, brate. Znaš, ona meni rekla... Da spustiš lopove, dolivaš ulje na vatru, brate. Ja ti imaš gornju uslu. Ja sam neko važi, neću. Ja kažem, nemoj da se glupiraš, bre, brate. Ne. Tamo. Ja kažem, brate, što radiš to? Ne treba to da radiš. Znači, posveđali smo se sa ovim što treba sa celom kućem. Dolivaš ulje na vatru, okej, bilo šta je bilo, spustimo loptu, brate. Što su svađala se? Nema niko pojaču. Ima Nena koji tu nije. Ne, imam jedan. I znaš šta, ja mislim nisam da zvali si to razmišljati. Evo goja. Ako si prošao život, ako si prošao malo, nije malo nego ono, ako nisi baš prošao dosta. Meni je, znaš kako, evo. Koliko li sati? Ja zamišljam da normalno se nastavi moj život. A, 15 do 2. U smislu da mogu i da izađem nekada, ali naravno to bude diskretno, ne se opijem, da ne znam da se nalazim. Ali da mogu da izađem, preko vikenda radim, da mogu da odem sa drugaricama na večeru, na piće, na koktele, a da opet imam dete. Znate kako živi moja Minja, moja drugarica, dobila je dete, ona svaku večer ide na večer. Ja sam dete, ne postoji život za mene. Ne, ni ja to ne volim, naravno. Pa ja prva sa mamom, imam tako vode, mama moja ide sa mnom u grad. Ola moderna kulica. Moja drugarica, kad ja ne mogu, moja mama je kraljica, znači konicka kraljica. Bog. Koliko dece ima kjeva? Petar. Meni je to... Unako izgleda vidi kako koliva. Majke mi. Vrlo mala glavica. Andrija, viš kuću glama, ja gledam Andrijanu. Juče još odju, kažem neka beba... Moja mama ima 47. Kažem, treba mama da mi se pobe. I daj da popijem tursku da imamo, da li će nešto, da mi pobije. Daj, skuvaj ti. Daj, ajde, oči se gledaš. Ajde, oči sama, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ima, našli se. Ajde, daj, oči ja. Ajde, oči. Hoćemo i mi. A vidi njega. Može žena tvoja da te napravi tursku. Žene naša. I snajka da napravi još jednu. Ja nisam, ja vam objasnim situaciju. Pa ne, ja kažem snajka, samo sam rekao snajka. Nikola, ja ti želim kad izađeš odavde da napraviš jednu bebu. E, aj čao. Što pre kreneš, pre ćeš da napraviš kafu, da znaš. A da li ste se sve ostavili u obleku? Ne smemo, a? Mi još malo šećera. Može i sendvič jedan, nije problem nikakav. Razmišljam jer sam uvijek imao dugi i ozbiljne veze. Ha? Ma ja nikad, ej, ne znam bre. Ma ja isto. A ne, ja kad tražim devojku moram i bude savršen. I meni isto. Sve da mi se svidi, ali sve da mi stupio u vezu. Nema šanse da uđem u vezu s devojkom koja je mnogo dobra, a da mi se ne sviđa dupe, butine. Ma isto, sve, brate. Lice, sve, ili da je predobra riba, a da nije dobra, da nije ko bebica mala, nije ovo, i da, i hemija. I hemija, najbitnije. A to znači, a što je najče od svega, nalazio sam, brate, tri veze. Ovamo, i sam spavala, išao sam tamo, vamo, tamo, vamo, boga mi, dvoje su, neka su, mladi su, brate, kad će, ako neće sada, i lep su par, i lep su par. Da. Jel da, ona je slatka, onako on je sladak, nasmejen. Ja prišla sad malo pre. Super reč. Da, ja prišla sad malo pre. I kažem, to, znaš, oči im se smeju jednom i drugom. Znaš, ono kad se od srca smeju.
brate. Kad se vidi. Samo kad se vidi, da. Neka ih, neka ih. Hajde. Idem da skokam. Hajde, hajde. Ljubav. Lepo nema je granic. Kad se čovjek zaljubi. Divno, divan osjećaj. Ona jest. Divan. Sećam se. Ja, ne, ja da se zaljubim ovdje džabe, ja imam dete, imam muža, imam džabe, to je sve džabe. Ovdje možda imaš simpatiju, možda imaš prijatelja da, koji ti je drag, ali da se zaljubiš i da napraviš nešto što posle će da se kaješ. Tako je, Dina. To ne ide. Ima ja sam nešto sam ja shvatila noćas kad sam mišljima kao što ja se prijem ovdje luda, ja imam dete kući, ja neću da se izmotavam ovdje. Ima nekih stvari i nekih situacija kad čovjek stvarno mora da stegne srce. To je. E, uzmite odmah ovo da prebacimo. Prebacimo ova pasulja ovam odmah. Ja moguće, brate, kad vidimo ovaj pasulj, mi ćemo gledati sve gada. Ne znam što je pasulja ovo. Znaš, ono u školi kad smo lepili pasulj na blo... A u, brate, ovo je muka neće nema. Slagali pasulj, pšenicu i to. Pšenica, belica. Čak i ne u tegle, nego lepila na blok, one, znaš? Ja u tegle slažem, pravi mozaike. Kažem, Atore, to tržiš to stavljeno. Puh, sad ja ne bi ništa gore, kad bi me pustili drugu stranu da radi. Kaže, posto, onda. Zabiram pravila. Sad posto dođe ovo, da. Ništa. Sad ću vam ona, da li se... Pule, kako mi je stala rukavica? Jedna topla supica i druga smena, može. Kako? Kaže, topla supica i druga smena. Druga smena. I veruj mi da bi ja preradila nego bi išla na sastanke, one. Evo, isto. Ali ajde, pošto možemo... Ja ću da gledam, pa ću da prijavim. Posmatraj sad, vidjet ću. Dobro. Nije dobro je ovo, pa... Možda? Da, pa dobro, neka, što ima veze, ono su mali. Hemija je to. Hemija, naravno, energija, idemo, idemo. Ja rekao, da si ti nešto pri... Da li vidiš ono što ja vidim? Ja sam posmatrala drugu priču. Da li vidiš šta? Oni što su me pljuvali, što su me nazivali govnom. Naša sam u šteku. Dva u jedan. E, našla sam kafu u šteku. Ah, pa to. Sve sam izvadila. Da. I stavila transparentno tu. Napunila sam punu kutiju kafe. A dobro, neka si. Okej. Okay. A sve što je dobro nisam dirala. Ma nema ako... veze, alo, pa kada i da jesi. Nego mi soda treba kad mi je želudac i... Ne, ne treba mi. Okej. Okay. Znači, tako... Sad ću da gledam. Gledaj, posmatraj pa ćeš vidjeti ono što ja vidim. Znači, njih dvoje su... Dobro. U opasnoj šemi. Dobro. A neka, slatki su. Koliko smijeće ljudi opet na cipu? Šta? Pa eto. Pa ti si do sad spavala? Ma kak je spavala, išla kod doktora. Išla kod doktora, pa posle legla, pa ništa. Nisam spavala ništa skoro. Ajde, vri. Pa ne može od posla. A radi, ubija. A gde vi prosipate taj prašak? Nemoj, Viktor je ovo brisao. Vi koliko je površao. Prasum. Gde prosipate ovaj prasum? Evo da vere šta je ovde bio. Ovde je bio... Prasića. Od ovih krompira je bio iznad gore nego od onih pilica. Možda je to matori. Ja se jedan prihvatila od toga noći da radim. Usta da spavam. Mogu i da se ne podmetnem, nema veze.
Što, snimale me kamere u četiri, kako briše zove. Ja čekam, skinem u majicu i duk. Trasuna. Tražim kadar, jeba. Tražiš kadar preko govara? Preko govara, jest. Ajmo. Meni je ovo proletalo, znači, baš bi razdavio. Dobro, Ana, važi prasuđa. Čutite, ništa ne pričajte, samo se hvala. Ana, čudi i čisti. Aj, čuti, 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 čuti. A to je to samo... Dajte mi malo malo. Samo kulturno. Da. Brate, si gladna, sad sjela. Čekaj, dobro. Čuti i puši. Ja bih mogao jedno pača hladne lubenice. Jao, da. Kako ti samo padne na pamet? Ja bih Nutella. Ja, lubenica, hladna, slatka da bude. Ja bih samo da spavam. Jedan brufen bih. Ja bih mogao bio neki sepšan bro. Jedan produženi s toplim mlekom. A može joj da se ljubi malo, trljanje malo. Ne mogu ništa. Nit mi se trlja, nit mi se ljubi, samo mi se jede lubenica i spava. To si čula od Baneta Čolak. Ili tu šarjeni bro te u tom, jeli? I ja ili jagode su šla. Bane, ko ti je kuo kapu? Meni? Da. Ja. Odvratno je. Što? Pa stanku praviš, brate, ko da si bosanac. Ja najbolju kapu pravim u kući. Da. Ja pravim kuo kačamok. Pitajte Marka. Pa ne znam da ti je tako. Mila najbolju kapu. Meni se kuo danas topi. Bude oko mene, i posle mene ti, kako reći da još pošao. Bane, ujutru kuvamo tvoje kafe, da znaš sam. Pa, dogovorit ćemo se. Ja ne imam. Što mene to zanima? Ali imam ja kapu. Pa dobro, ti ćeš se... Pa nema, tu nema kad te pokrali svu kapu. Zajebam. Dve kila. Ili ima neko... Molim! Dva u jedan dvije. Nema ništa, ništa u špajzi. Pa kako su ukrali? Pa lepo. Lepo, došli u zemlju u špajzi. Šećica. Nema ništa više u špajzi. 200 po 200. Mlaže mare, mince, sve. Pa da nije to zadatak? Pa kajoj, molim. Kako zadatak, jesi lupo kalala. A ko to, baš me zanima, ajde da pogledamo ko je. Pola kila su. Ako neko uze, sakrio je Bogu iza tregera. Ajde, pogledamo ko je, kad kuva kafu, vidjet ćemo. Znaš ti da je jaja, ko nema jaja. Ukrali 40 komada juče. Ja sam rekao, sad ću da gledaš svaki kraj do svakom šteku, to je moje. Jer svuda dobro jutro kafa? Da. E pa onda ko ima dobro jutro kafa, taj je ukrao. Pa pazi, ima 200 grama i je pola kila. Saška i Jelena su ukrali 200 grama. Više. Ali kad se salame krenuli si ne zna jedu. Da, da, jedu kao da se krasa. A Jelena četiri žive viršle, pa štetu. I dve salame je onako debelo kada se. I meni gadi se. I onda sam videla jutro s Jelom kako jede treć. Štrokava, još jedeno živo, ne bi mi dobro kad se me vidjela. A to se dogovore, ne mogu toliko ni da pojede. Masna, prljava, pocepana, uliku rupu na dupe tu ima. Uj! Da, juče imala rupu na farmerka. Ja jede žive viršle, još povratit ću one sestiću se. Čuti, ajde više. Nemoj smučit ćeš mi pasu. Evo, ja ne jasno je se muka. Ako jedan klot, ovaj bez mesa. Što bi rekli, smrdio iz dupeta na usta. Pa, realno. Brate, ja nikad u životu nisam da neko pere zube u krevetu. Da, brate, pljunula... Kako je to Lazija Lebović, brate? Pljunula je... Ne, progutala je, lažem. Ko je bio sa mnom kad smo gledali? Ti i ja smo gledali. Kaže, gledaj, kaže meni bačalan. Gledaj. Ja stala, gledam. I sad neko mi tamo ulazi, prolazi, niko kada pogleda. I pogledam, brate, ono proguta, brate. Uj, toliko aljkava da bude. Fuj. Jer smo gledali gde će da pljune, ali tako? Rekao, možeš neku čašu, ajde, okej, to. O čemu da pričamo, jede žive viršle, je. Znači, to je svinja, to samo svinje mogu tako da jedu. Pa dobro, ono je svinja, mada mi žao što poredi me sa svinjom. Vređim svinje. Plamenita životinja, što lepo nahrani. Užas. Svinje jede sve što jede čovjek. Pomiješ. Pakao. Pomiješ. Svinje je sva što jede čovjek. Da, kao i čovjek, ali jede pomiješ za hranu. Sva na farmi sedi, ti ti si jedan farm. Sve što ne pojedemo njima da... Pa to ti jele na Golubovi, sve što se ne pojede njoj damo. Pitaj. Kad imam ja da... Kad nemam ja srećni... Ajde, pevačice. Milane, radiš ti nešto? Stigne se posle, ajde. Milane, ništa ne radiš. Da ste svi ko Mila radili, četiri džaka. Ja ga platim u stopu, brate, samo da znate. Sumu. Sram ti je bilo da. Ajde, zahvati se to. Ja, isto pa. Ja, nisam. I ja, i ja. Pa šta me briga, razumeš? Ja noćas nisam spavala. Ja sam do jutra si bila ono, tamo, vamo, Boga mi. Odmah, prvo večer, ušao se šetali sve. Boga mi.
Evo vidiš, ono je tamo. Znaš kako se smeškaju? Kako je mirna. Pa da. Kako se umirala. Pa i on kad se ljubio samo dva dana, viš da je mirna. Ovo ti je vrbopuc. Ali Jovan, smeje se. Da, da, pribili su. Podržali su kod tebe na krevetu onu noć. Jel da? Pa da, oni, Anđelo i ovaj Nikola. Pa i ovi su ovo vama. Procvetali, brate. Sve ti je. Sve se pomirali. Ali dobro, lep su par. Jesu slatki jedni drugovi. Lepi, mladi. I Zorana i Jovan. On je normalan, ona divlja, taman. Da je neki divljak, on ubio bi je. Taman su par. Super. A šta će, deca? Šta će? Nek se vole, deca. Nek se zanimaju. Sirotinska zabava. A da, šta ćeš? Janjuša, je dobro, Janjuša. Siroma sam nemam para. Šta je ovo ovako toplo? Šta je ovo ovako toplo? Pa ja uključio. Šta si uključio? Toplo. Toplo. I to što sam palio. Majke mi, meni je užasno. Ja idem da pijem kafu, lako je vama. Ako Zorana ima još malo prije krema da idemo na traške. Ako krenu i Anđela i Teodora i Jovan, nemojte se tu. Ajmo, brate. Jova, Sara, kaže, Sara, meni, divna, pa tebi to ljuga kafa, pa naši ljudi nemaju da piju kafu. Ko kaže? Ja pa ne znam, nije mi baš jaka, samo malo. Pa ni nama, ali dobro. Ne, znaš zašto? Ne mogu sad, nisam mogu kafu, koja je ovo? Nisam vidjela koja kafa, nije ni mislim. Neka crvena nešto, ne znam. Crvena. Nije ona dobro jutro. Da, da, vidim, onda znači treba više sipati. Mislim, nije lošo, ali ba, dobro. Opet ću još jednu posao. Pa i meni je druga, ali ja sam ustala u... Da, ja sam ustala gdje kad je počelo ono da pišti za ustajanje. A čula sam kad je bila ono za radnici da radi. Žikić, kako si? Si dobro? Ne, pa pitam. Jo. Sama si tu, pa... Kuliraš mi. Jel da? Sakrili mi, uzeli ovu peru torbu i sakrili. Uzeli mi torbu i sakrili sa stolice i ja nisam osjetio. To je već prevaziđeno. Igrali smo se toga i već je to dosadno. Jo, vidiš, te mi se osjeća da te grlo boli. Da. Zašto onda pušiš koji moram? A, zato što moram uz kafu samo da zapalim, šta ću. Kako si ti? Znaš da